Pored žitišta i u mesnoj zajednici Čestereg, tokom prošlog vikenda održana je akcija na uređenju centra mesta. Organizator ove akcije je mesni odbor Demokratske stranke, a o planovima na daljem uređenju Česterega govori Marko Gligić. Poslije sastanku odbora Demokratske stranke, naš jedan stariji član, Boško Kasalović, je inicirao da započnemo održavanje radnih akcija na uređenju ne samo užeg centra sela, dečijeg igrališta gde smo danas, nego svega ukupno što je zapušteno u posljednjih par godina. Danas smo uspeli da se okupimo ovde na uređenju malog sportskog terena, dečijeg igrališta, na uređenju slačionice koja je započeta za rukometni klub, međutim još uvijek nije završena, nadamo se da će se i to privesti kraju. Okupili smo se ovde, omladinci su se skupili, neki stariji članovi, tako da za sad nešto funkcioniše, nadamo se da će biti sve bolje i bolje. Svake nedelje će biti određen jedan dan kad ćemo se okupljati i održavati slične akcije, znači rekao sam ne samo u užem centru, nego svuda po selu.